Mušni glavom. Is all that makes the world go round. That clinking, clanking sound can make the world go round. Poštovani slušalci, vikend programa Beograda 202 u 15 sati i 7 minuta. Dobrodošli u jedno divno, baš divno izdanje emisije Mušni glavom. Ne zbog toga što je danas divan dan. Uzgredno oni koji danas slave mladence, ja im čestitam u ime ekipe 202, u ime Radio Beograda, u ime čitavog RTS-a. Zaista nisu mogli dobiti bolji poklon od kosmosa, od prirode, od univerzuma danas. A zašto je ova emisija divna? Divna je zbog toga što ovdje imamo u gostima jednu divnu damu koja se zove Divna, prezima Miljković. Ja ne znam da li je lepše prezime ili ime. Divna, dobar dan. Dobar dan. Ali to je samo torta, sad ide šlag. Čime se Divna bavi? To je Divna. Čime se vi bavite u životu? Ja sam babica. Babica? Pre svega babica, a onda i joga instruktor i prenatal joga učitelj. Znači, to u prevodu što znači prenatal joga učitelj? Učitelj joge za trudnice. Koje treba da se porode, tako? Jeste. Bravo. Ni ružnije reči, za mene barem lično, ni lepših zanimanja. Dakle, pomažete trudnicama da na ovaj svet donesu svoje najdraža bića, sinove, ćerke. Odakle potiče ta reč, mislim, da li postoje ima dula. Dula je grčka reč koja glasi žena koja služi, ali to je širi pojam od babice, čini mi se. Da, pa ne, dula je, mislim, pre svega jedna nemedicinska profesija. Dobro. A ja sam babica, ja sam medicinska profesija, ali sam ja istovremeno i za sebe umem da kažem da sam holistička babica, to znači i babica, znači i stručna u tom medicinskom smislu, a i pomažem ženi onako posmatrajući je sveobuhvatno, znači i kao ženu i kao trudnicu i kao majku i ja kao žena posmatram ženu. Znači možda budete psiholog apsolutno, apsolutno. Akušer i lekar i ginekolog, sve, brate. Jeste, i pokušavam da prepoznam njene prave potrebe tokom porođaja. To je ono što je najbitnije u mojoj profesiji i da je u svakom pogledu ispoštujem, eto. Da. Divna, koliko ste vi pomogli danas? Koliko beba je došlo na ovaj sve zahvaljujući vama, vašoj asistenciji, vašoj pomoći, vašoj podršci? Ja, pravo da vam kažem, ne brojim te porođaje, prosto nemam ni vremena, prilično sam zaokupljena raznim poslovima koje radim, ali eto, kao neka gruba brojka je recimo možda oko 200 beba u ovoj kućnoj varijanti. Znači, poenta je da nismo još otkrili sve, nemojte, nije još otkriveno sve. Dakle, dobro. Pitanje glasi, kako ste se vi odlučili da postanete babica? Vi ste počeli, čini mi se, u Domu zdravlja u Orašju davno. Moj početak uopšte nije toliko romantičan, u babičku školu me je upisala mama, mislim, tako da ja nisam znala ni šta znači ni ta reč, niti škola, ali eto, posle toga se razvila ljubav prema toj profesiji i jeste, moje prvo zanimanje je bilo u Orašju na Savi, znači pre tačno 40 godina čini mi se, i prva ta moja profesija je bila da sam bila patronažna babica. Motorom smo išli da obilazimo okolna sela oko tog Orašja na Savi, 10 sela. Ja sam obilazila trudnice. Eto, to je bio moj posao. Znači, patronažno krštenje, znači patronažna babica. Šta se jedno desilo posle toga? Gde ste nastavili karijeru? Nakon toga sam nastavila karijeru u Beogradu, radila u bolnici Narodni front, našoj velikoj bolnici, pa onda posle toga u Dragiši Mišović i tu sam radila celih 25 godina sve dok nisam izašla iz te bolnice. Da, znači i nakon toga što se desilo? Vi ste odlučili da se bavite nečim što je zaista mala prava revolucija ovdje u Srbiji. Jeste, sasvim sam slučajno ušla u taj prirodni porođaj. Upravo nije ništa slučajno jer sam ja
kada sam ja bila trudna sa svojim prvim detetom, znači 86. godine, osetila potrebu da se porodim u svojom domu. Tu sam se osjećala nekako najbezbednije. Tako da je to bila prva ideja na tu temu, a onda se posle 92. godine sasvim slučajno desio jedan porođaj kod kuće gde su me ljudi pozvali da budem prisutna. To je jedan, on je naš čovek Srbin, a žena je njegova Nemica. Oni su već imali jedan porođaj u Nemačkoj kod kuće i ovo je bilo njihovo drugo dete. Ja sam tu, otkrila, prosto kao da sam otkrila novu planetu kada sam bila prisutna na tom. Znači pre 22 godine. Tačno, I od tada ste odlučili da u buduće svoju karijeru nisam ja toliko mnogo ni odlučila koliko me je to nekako ponelo i mislim zainteresovala me ta tema porađanja kod kuće i eto, prosto nekako se stvari odvijaju u tom pravcu. Otvara se, to se jednostavno otvara i evo sad poslednjih godina sve više ima takvih žena koje žele da se porode u svom domu. Eto. Otkrivaju prednosti porođaja kod kuće, ne samo za sebe nego i za bebu. I eto, ja sam tu uvek prisutna da pomognem koliko mogu. I koliko ste do sada beba doneli na ovaj sve zahvaljujući? Malo pre sam rekla, 200. Oko 200 za ovih 20 godina. Da. A koliko se bavite aktivno porođajima kod kuće? Upravo to. Znači, upravo to, da. 22 godine. Da, mi ćemo kasnije pričati o detaljima vezanim za porođaj kod kuće. To je zaista za naše uslove, ne samo za Srbiju, nego za čitav region, zaista jedna prava mala revolucija. A vidjet ćemo i kakva je praksa u svetu, u Evropi, a pomenut ćemo jednu lepu knjigu jednog ginekologa koji je prvi otvorio vrata u medijima, tačno po 40, ta knjiga je izašla pre 40 godina, ali o tom potom. Mušnimo glavama. Da pitam tebe, da li o tome nešto znaš? Da li je male bebe roda donela ili su se izlegle žalica kupusa? Noća smo mi sve bliže istini, srce mi brže lupa, već je pola 3. Kako se prave bebe koji donosi i zašto gasiš svetlo, hajde reci mi. Kako se prave bebe, pokazala si mi ono što nisam znao, da prave se od ljubavi. Noćas smo mi sve bliže istini, srce mi brže lupa, već je pola 3. Kako se prave bebe koji donosi i zašto gasiš svetlo, hajde reci mi. Bebe, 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 bebe. Prave bebe, pokazala si mi ono što nisam znao, da prave se od ljubavi. Noćas smo mi sve bliže istini, srce mi brže lupa, već je pola 3. Kako se prave bebe koji donosi i zašto gasiš svetlo, hajde reci mi.
Nema sveta ni planete gde ne može stići dete, jer sve dečje staze vode od igre do slobode. Nema sveta ni planete gde ne može stići dete, jer sve dečje staze vode od igre do slobode. Cveće je ukras bašte, leptir je ukras cveta, a deca puna mašte, deca su ukras sveta. Cveće je ukras bašte, leptir je ukras cveta, a deca puna mašte, deca su ukras sveta. Lepe pesme, tihe tajne, sve ljubavi dečje sjajne, neka planu, nek se rode, od igre do slobode. Lepe pesme, tihe tajne, sve ljubavi dečje sjajne, neka planu, nek se rode, od igre do slobode. Cveće je ukras bašte, leptir je ukras cveta, a deca puna mašte, deca su ukras sveta. Cveće je ukras bašte, leptir je ukras cveta, a deca puna mašte, deca su ukras sveta, a deca puna mašte, deca su ukras sveta. Najljepša mama na svetu. Moja mama. Najljepša mama na svetu. Moja mama. Odakle nam oči, rodila ih majka, odakle nam uši, rodila ih majka, odakle nam ruke, rodila ih majka, sve na svetu rodila je majka. Leti pesma oko sveta, lepa, lepša nego bajka, nema deteta ni cveta, nema dok ne rodi majka. U svom životu ja sam srela mnoge, mnoge dobre žene, ali je samo jedna majka htjela da rodi baš mene. Dobra mama, lepa mama, samo jedna naša mama. Blago mama, blago mama, blago svima, sama mama. U svom životu ja sam srela mnoge, mnoge dobre žene, ali je samo jedna majka htjela da rodi baš mene. Dobra mama, lepa mama, samo jedna naša mama. Blago vama, blago nama, blago svima, sama mama. Sve što deca rastu više, smanjuju se mame, tate. Lusti što se tiho njiše, odjedanput svi do
dohvate, luska što se tiho njiše, odjedan put svi dohvate. Zato neka, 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 stao čovek do čoveka, neka, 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 stao čovek do čoveka, neka, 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 stao čovek do čoveka, neka, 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 stao čovek do čoveka. I evo, dragi moji slušalci, i ovde mi u studiju plešemo u ritmu ove divne muzike prolećne. 22. je mart, neverovatno kao da je leto, i u našoj emisiji je divna gošća, Divna Miljković, babica, učitelj prenatalne joge i instruktorka joge. I počeli smo priču o porođajima kod kuće. Dakle, puni 20 godina Divna porođa naše drage žene kod kuće. I recite mi, kakva su to iskustva? Sa kojim otporima se sve mora čovjek boriti ovde u Srbiji kad je u pitanju ta vrsta porođaja gde žena ne mora da bude izložena pogledima ljudi koji ne žele da ih gledaju, gde nema jakih reflektora, da nema zvukova jakih, sve ono što smeta bebi kada se rađa, kada iz tog raja u majčinom stomaku izlazi u takozvani spoljašnji svet. Da, i ne samo bebi, naravno, nego i majci. Majka je u tokom porođaja može da bude u jednoj, prosto ja to kažem, u jednoj meditaciji. Dok je koncentrisana na te svoje kontrakcije, ona je potpuno u meditaciji i svakako da je smetaju i zvukovi, preglasni zvukovi, prejako svetlo i uopšte bilo šta što bi izazvalo nekakvu njenu pažnju, da skrene pažnju sa sebe na to nešto drugo. Onda je to ometa da prosto prolazi kroz porođaj svesno i da doživljava te svoje porođajne kontrakcije, da prođe kroz njih na jednom svesnom nivou i da joj bude lakše. Ali, mislim, evo, vi ste spomenuli da deca prolaze kroz nekakvu patnju ako se rađaju na ovakav način kakav ste rekli. I činjenica je da je ranije se uvek više brinulo o majkama, da se majkama nešto obezboli porođaj, jer se one najviše one pate i tako dalje. Međutim, evo, mislim, ja uvek sa majkama kad razgovaram, uvek im dam tu knjigu koju ste vi nagovestili, da pročitaju i tek tada majke shvate, u stvari trudnice, buduće majke shvate da ni bebama nije lako kada se rađaju upravo na isti način kako se i majke porađaju. Tako da u stvari i majka i beba dele tu patnju koju je stvorio čovek u stvari. Da, znači taj sistem, nesmotreno, taj oficijalni sistem. Da. Jeste. Ironijom sudbine ili nekom igrom sreće, sad je dakle 2014. godina, tačno pre 40 godina, dakle 1974. godine, pojavila se jedna knjiga u Francuskoj, Frederika Leboja, koja se zove Rođenje bez nasilja. Ta knjiga je godinu dana kasnije prevedena odmah u Velikoj Britaniji, nakon toga doživjela je veliki broj, zatim u Australiji, i tada u to vreme u Evropi i u svetu ta knjiga je bila zaista pravi hit i maltene na ivici skandala, jer je Frédéric Leboyer, francuski ginekolog akušer, promovisao upravo rađanje kod kuće i u ovoj knjizi je lepo iz poglavlja u poglavlje objasnio koje sve traume preživljavaju i majka i plod, dakle beba, kada se porađaju u zvaničnim oficijalnim porodilištima. Ta knjiga je zaista i mene preporodila. Ja sam je čitao više puta, a sada sam je naravno pročitao zbog ove emisije i zaista taj način empatije koju Frédéric Leboyer ima sa bebom je neverovatan. I ja ću kasnije citirati jedan odlomak iz te knjige, ali recite mi nešto o samoj knjizi i koliko ova knjiga utiče kada dajete majkama, koliko ona može da pomogne da majka bude psihološki stabilnija, jer mora da se bori ne samo sa svojim strahovima, nego sa uticajem sredine koje zaista i zvanična medicina i najbliža porodica verovatno imaju velikih otpora prema odluci majke da se porađa u kući. Da, upravo tako, upravo ste. Mislim, i sada naravno sve više ima žena koje bi želele da se porode bez tih trauma, ne samo za sebe, nego i za svoje dete. I naravno one ne pričaju mnogo svojim prijateljima i tako, jer ili bar biraju kome će reći svoju odluku da se porode kod kuće, jer naše društvo još uvek se iznenađuje na tu vest da će se neko poroditi kod kuće, a nije prošlo mnogo godina da su se sve žene porađale. Tačno 100 godina su se žene porađale kod kuće, sve. Pa naše roditelji, moja majka, moj otac, oni su se rodili u kućama, na selu ili u gradu. Jeste, da. I sada mi mislimo da je normalan porođaj u porodilištu i da nikada nije
nije postojalo ništa drugo nego samo porodilište. Da. Ali kažem, eto, pre 100 godina su se 99% žena se pre 100 godina porađalo kod kuće, a samo 1% se porađao u nekakvim porodilištima. A sada je obratna situacija. Sada se samo 1% porađa kod kuće, a 99% se porađa u porodilištima. I to nije situacija samo kod nas takva, nego u čitavom svetu. Na celoj zemaljskoj kugli je upravo tako. Možda u nekim zabačenim krajevima Južne Amerike ili u Africi, gde zbog siromaštva i tako dalje ne postoje bolnice. Ali polako se svest žena menja i postoji jedan globalni pokret u svetu, vraćanje porođaja ženama. Znači, da se porođaj vrati ženama, jer to je prosto ženski događaj, ženska stvar i žene mogu kroz porođaj potpuno prirodno da prođu, ne mora da bude nikakvih intervencija, niti bilo kakvog forsiranja porođaja, jer on se sam od sebe počinje i samo od sebe se i završava. Kažu da je Holandija najviše odmakla. Tamo je polovina porođaja se obavi u kućnim uslovima. Tamo je to zdravstvenim sistemom uređeno. Da. U Mađarskoj je legalizovan porođaj kod kuće. Pre nekoliko godina, kada se desio nekakav slučaj. Onda? To je bio povod da ta poznata jedna njihova ginekološkinja i istovremeno i babica, ona je imala neki peh na nekom porođaju. Upravo, tačno znam, 6 meseci nakon porođaja nešto se desilo. Agnes Gereb se zove ta ginekološkinja i ona je osuđena na zatvor i tako dalje. Međutim, od tada, od tog slučaja je porođaj kod kuće u Mađarskoj legalizovan I najveći primjer, pored Holandije i Mađarske, primjer Italije, gde postoji jedna bolnica koja se zove Sveta Margarita, gde su babice obučene da u uslovima, dakle bolničkim, ali ti uslovi liče što više kućnim, da babice prirodnim putem porode. Jeste. To je ta Sveta Margarita u kojoj rade samo babice, znači nema lekara, imaju možda konsultante, samo mislim da ima jedan pedijatar, konsultant, ili možda tamo radi i samo rade babice i rade samo prirodne porođaje, znači bez medikamenata. Znači to su porođaji koji se dešavaju bez ikakvih medikamenata i bez ikakvih intervencija. To ćemo malo kasnije pričati o tome kakva je razlika između porođaja u kući i u porodilištu. Javila se Snežana, naša verna slušateljka. Dakle, knjiga se zove Rođenje bez nasilja, autor je Frederik Leboje i ta knjiga se može naći po bibliotekama. U slučaju da ne možete da nađete, onda se mene javite, odnosno 200 dođi, pa ćemo mi da vam isfotokopiramo. To je zaista jedna vrlo poučna knjiga za sve mlade majke koje žele da se porode u kućnim uslovima, a ne u porodilištu. A naša draga gošća je Divna Miljković, babica, instruktorka joge i učiteljica prenatalne joge. A mi ćemo, kažem, u nastavku emisije, pošto poslušamo lepu muziku, da pričamo o razlikama između porođaja kod kuće ili u kući i u porodilištu. Mušnim o glavama. Čana,
Beograd 202. Poštovani slušalci, vikend programa Beograda 202 u 15 sati i 32 minuta. Nastavljamo naš divni razgovor sa našom dragom gošćom, odnosno divnom gošćom, Divnom Miljković. Dakle, ona je babica, instruktorka joge i učiteljica prenatalne joge i malo pre smo nagovestili novu temu, a to je u čemu su osnovne razlike između porođaja u porodilištu i porođaja kod kuće ili u kući. Razlika između ova dva porođaja je, mislim, da krenemo od ambijenta. Mislim, znači, porodilište je ipak ustanova, kuća je topli dom, a u bolnici naravno postoji jedan standard kako se žene porađaju, porođaji se indukuju. Šta znači to indukcija? Šta je to? Izaziva se porođaj. Znači, izaziva se porođaj. Mislim da daje se jedna infuzija sa određenom količinom jednog hormona koji izaziva oksitocin ili sintocinon, veštački taj preparat, koji izaziva kontrakcije ili recimo se radi stimulacija da se kontrakcije koje već postoje, da se stimulišu, da budu jače i da se porođaj brže odvija. I naravno kada se već krene tako da se interveniše u porođaju, onda naravno posle toga porođaj mora i na taj način da se završi, znači mora da bude i neka još dodatna intervencija. Obično se kod prvorotki radi, to je standard kod nas, ne samo kod nas nego i u mnogim zemljama inostranstva, da se uradi epiziotomija, to je prosecanje međice sa strane, da se proširi taj izlaz porođajnog kanala, da se navodno žena porodi brže i lakše, u šta sumnjam da je istina. I druge neke intervencije, ne znam, može... Ide se na hlistiranje, tako? Dobro, to je priprema, da. Dobro, to je priprema za porođaj, znači prosto razne neke medicinsko-tehničke radnje koje umeju da budu i naravno neprijatne. Sam porođaj po sebi je veoma, veoma težak. Ne kažem da se ne može izdržati, on je veoma težak, ali se izdržava naravno i međutim sa tim dodatnim još medicinsko-tehničkim radnjama se porođaj i otežava. Sad, obzirom da sam ja babica koja je radila u bolnici, ja ne mogu da kažem da ponekad te medicinske radnje nisu neophodne. Svakako postoji porođaja gde je neophodno intervenisati i da interveniše i lekar i babica sa svojim stručnim znanjem i sa tim intervencijama. Puno rizika, znači porođaj nosi puno rizika? Pa mislim da u većini slučajeva ne. Većina žena može da se porodi potpuno prirodno upravo na ovakav način kakav ja propagiram, znači bez ikakvih intervencija. Znači to postoje ti procenti istraživanja u svetu. Znači preko 80% žena može da se porodi. Znači od 100 žena, 80 žena se porodi savršeno normalno, bez potrebe, kao pre 100 godina i pre 200 godina. Apsolutno. Možda je taj procenat i veći. Sad, ja baš nemam baš toliko precizne, ali to su neki podaci koje imam. Možda kažem da je veći procenat žena kod nas u svetu se porođa savršeno normalno, bez nekih trauma, problema, a manji procenat, nažalost, njima je potrebna stručna medicinska pomoć. Jeste, upravo tako. Tako da, a kućni porođaj, za razliku, kažemo, od tog medicinskog, gde ima puno tih medicinsko-tehničkih radnji, gde je atmosfera bolnice jedna neprijatna atmosfera, gde je velika buka,
buka, kao što ste vi rekli na početku, i velika osvetljenost i velika izloženost trudnice pogledima drugih. I često mnogo ljudi, znate, životinje, recimo u zoološkom vrtu često imamo, onaj Vuk Bojović nam kaže ne može da se desi porođaj neke životinje, nego se ona, ne znam, krije i tako dalje, zato što joj smetaju ti pogledi, ta životinja neće da se porođa. Mislim, žena otprilike ima sličan instinkt, samo što je žena razumno biće i lako ju je ubediti da je to za njeno dobro. I žena je spremna da pretrpi sve zbog svog potomstva. Jasno, da. I često, recimo, kada sam bila na nekim predavanjima Michela Odena, to je jedan poznati naš, odnosno francuski ginekolog koji je napisao mnogo knjiga na tu temu, on bi na tim predavanjima, recimo, baš jedan primer rekao, postavio bi pitanje publici, kaže, šta mislite, šta bi uradila ne znam sad, majmun, koja je to majmun, onaj neki šimpanzo ili orangutan ili recimo, neki, znači šimpanza, kada biste joj uzeli mladunče, i sad svi gledaju, a on kaže, ubila bi vas. Ubila bi vas. Tačno. Zato što ne bi dopustila da uzmete mladunče. A ženi beba može da se uzme nakon porođaja u zdravstvenim ustanovama. Jasno, da. Iako postoji taj baby friendly, kod nas je to sve nekako, nije to dovoljno dobro organizovano i to je nekako površno se radi i pravi kontakt bebe i majke se ne dešava u bolnici. Samo može da se desi kod kuće. Ja sam noćas imala jedan porođaj, evo došla sam jutros u 5 sati sa tog porođaja. Mislim, nema lepšeg prizora za mene, niti naravno za oca tog deteta, nego kada se beba iz majčinog stomaka rodi, i kada sledeće mesto gde će se ona udobno smestiti to su grudi majke, i ta slika tog oduševljenja i bebe svojom majkom i majka svojom bebom. Ova beba jutros, ona je sve vreme podizala glavu kao da je sve vreme žela da pogleda u oči svoje majke. Ja ne mogu da vam opišem kakav je to prizor. To je nešto fantastično. Samo da pustimo da se odvija prirodno ono što sledi, i to je nešto najlepše na svetu što možete da vidite. Jer mislim, mi u bolnicama sve kontrolišemo. Upravljamo, tamo u bolnici se radi posao. Tamo se radi posao. A ovde, u ovim uslovima se dešava život. Da. Ajmo sad na konkretnim malo prednostima kućnog porođaja. Dakle, mnogo se priča o tim prednostima, mislim, i ja bi stalno možda ponavljala već po ne znam koji put tu priču, mislim, to je toplina doma, to je prisustvo bliskih osoba, to je kupatilo, ženino kupatilo, mislim, koje ženama je kupatilo mnogo važno. To je prigušeno svetlo, to je muzika, noće smo slušali cele noći Klajdermana, Richarda Klajdermana, jer je to muzika to je muzika, mislim, ne znam. Nije na harfi, nije. Ili pijanista, dobro. Mislim da je pijanista, da, ali mislim divna muzika, to je majka voljela, ta muzika je njoj prijela i ona je to slušala u toku cele noći, mogla je da se šeta po stanu koliko god hoće, mogla je da pije, mogla je da jede, znači potpuno jedno normalno ponašanje kao kod svoje kuće ili mogu da kažem kao da se ne porađa. Kao da se ne porađa, nego eto, malo ima nekih neprilika u stomaku, pritome nema klistira. Znate, žena se prirodno pročisti sama, znači od porođaja. To porođaj sam kad krene izazove. Prirodno čišćenje. Tako da nije potrebno. Evo pitanje slušalaca. Kaže, kako, ili slušateljke, nije se potpisala nažalost, kaže, kako u kući rešiti problem ako beba mora hitno u inkubator, ako žena krvari nekontrolisano ili ako nastane neka druga nepredviđena situacija? Evo, sad ću da odgovorim na to pitanje. Znate, žene koje se odlučuju za porođaj kod kuće su pametne žene. I sve su žene pametne. Nijedna žena koja je bolesna ili zna da ima neki problem, ona se neće odlučiti za varijantu kod kuće, nego će se odlučiti za varijantu svakako pod kontrolom. Znači unapred znate. Svakako. Znači nijedna žena se neće odlučiti za jedan rizičan porođaj. Nijedna žena se ne porađa kod kuće iz pomodarstva.
nego iz ubeđenja. Iz ubeđenja, da. A pritome ne samo iz ubeđenja i s druge strane sa znanjem da je potpuno zdrava jer je vodila zdrav život tokom trudnoće. Zdravo se hranila, išla je možda na jogu, informisala se, čitala je knjige, izbjegavala je nerviranje, znači mora biti psihološki spremna za takvu vrstu porođaja. Pa to je spontano jedno spremanje, nije to nikakva posebna sada, napor da bi se žena spremila. Žena jednostavno zna da može. Žena jednostavno zna da može. To je neki instinkt, to je intuicija. Apsolutno. Žena ima instinkt i intuiciju, isto kao što ima i babica. Ja imam svoj isto instinkt i intuiciju upravo za tu ženu, za taj porođaj i prosto naši instinkti i intuicije su kako bih rekla, se mešaju. Podudarni, mi zajedničkim snagama nekako prolazimo kroz to iskustvo. Ja sam vrlo predana u porođaju kod kuće. U tom trenutku ja sam samo za tu ženu tu. Jasno. I ni za šta drugo. Za mene je to isto jedna potpuna meditacija i koncentracija samo za taj porođaj i ništa drugo. Da li to znači da neke žene koje su donele odluku i koje su spremne, vi morate da odbijete zbog toga što vaša intuicija kaže da ipak ona nije za... Apsolutno. Mislim, ništa ja tu ne odbijem ja, nego mislim, prosto u razgovoru žena sama shvati da to nije dobro za nju. Da, nije dobra ideja. Apsolutno, i naravno, mislim, uvek postoji konsultacija ginekologa. Da. Znači, konsultacija ginekologa je veoma značajna kod tih žena za koje se pretpostavlja da bi mogli imati komplikaciju. Koje pomenje slušalac. Da, ovo je selektivno. Znači, žene kod kuće koje se porađuju, to je jedna velika selekcija u stvari. Naravno. Da, ali obzirom, opet kažem da je 80% žena se može porađati kod kuće upravo zbog toga što su zdrave i normalne i onda je taj procenat naravno veliki. Pa vidite, ne bi se i u Holandiji tolike žene porađale kod kuće. Da, ali ja sam saznao, mislio da tamo da je holandski sistem zdravstveni daleko kvalitetniji nego ovde u Srbiji i da je u slučaju da se nešto desi nepredviđeno, što pominje naš slušalica, da je holandski sistem zdravstveni spreman da odmah reaguje u roku od 5 minuta da prebaci tu majku ili dete u inkubator ili u bolnicu. Da, svakako žena koja se prevremeno porađa neće se porađati kod kuće. Mislim, to je apsolutno, sad, mislim, i mnoge neke druge komplikacije eventualno se mogu proceniti i tokom porođaja. Ako nešto ne ide, moguće pozvati hitnu pomoć, da. Pa, mislim, ne mora hitna pomoć, može žena da se odveze i kolima i tako dalje. Znate, porođaj traje dugo, mislim, to je proces koji traje 10, 12, 15 sati. Jasno, tako da se ima vremena da se vidi, da se proceni, ako, mislim, ja kao babica pratim taj i porođaj i stanje žene i stanje bebe i tako dalje, tako da nekako u tom pravcu se krećem i znam kada će se nastupiti možda neke komplikacije i na vreme ćemo reagovati. Dakle, babica Divna Miljković, a mi ćemo nastaviti koji misli da pričamo malo o samim bebama. Dakle, kako bebe doživljavaju porođaj u porodilištu, a kako u sopstvenoj kući. Mušnim glavama. Moja mama divno priča svake noći o nekakvim prinčevima što će doći i princeza ima neka u toj priči. Mama kaže da na mene ona liči, a izmisli čini mi se vrlo čisto imena i prezimena i sve restom. Zatim počne da mi peva neke pesme, sasvim tiho jer se noću jače ne sme. I sve tako dok ne zaspi, dok ne zaspi ona sama, a ja tiho sam. Kažem tati, spava mama, i sve tako dok ne zaspi, ona sama, a ja tiho sam, svim tiho, kažem tati, spava mama. A izmisli čini mi se vrlo čisto, imena i prezimena i sve resto.
Zatim počne da mi peva neke pesme, sasvim tiho jer se noću jače ne sme. I sve tako dok ne zaspi, dok ne zaspi ona sama, a ja tiho sam, svim tiho, kažem tati spava mama. I sve tako dok ne zaspi, dok ne zaspi ona sama, a ja tiho sam, svim tiho, kažem tati spava mama, kažem tati spava Eko. Samo to je prava ljubav. PGP RTS sa ponosom predstavlja 26 godina karijere ispunjene nezaboravnim pesmama. Pravu ljubav mi daje Dejan Cukić i Spori Ritam Band. ljubav. Godinama isti sjaj. Samo to je prava ljubav. Priče o ljubavi. Pravu ljubav mi daje. Neka cveće, neka sunce, povodom našeg 50. rođendana. U prodaji CD-a bude cela planeta, kolibri planeta. Ne daj da ti drugi govore. Pevajte sa nama. Srećna i zdrava bude cela planeta naša. Eko. Poštovani slušalci, vikend programa Beograda 202 u 12 minuta do 16 sati. Ovog predivnog 22. marta godina je prošla predizborna, izborna, hvala Bogu, 2014. Nama je velika čast da budemo domaćini jedne nevjerovatne divne gošće, to je Divna Miljković, ona je inače babica, instruktorka prenatalne joge i učiteljica joge. I sada da smo došli do dela emisije kada ćemo da govorimo o samim bebama, dakle kako bebe doživljavaju porođaj u porodilištu, a kako u kućnim uslovima. Pa, mislim, ja mogu samo da pretpostavim, pošto znam i jednu i drugu priču i znam kako se bebe tretiraju u porodilištu i koliko plaču i znam da je to babicama koje se bave znači tom obradom, tako se i kaže obrada novorođenčeda, mislim već sam taj izraz je nekako previše zanatski, ja? Tako nekako se i taj posao i ta nega novorođene bebe dešava zanatski, a kod kuće, znate, sve drugo je sporedno, najvažnije je da beba bude sa svojom majkom i u tome je razlika. Znači, ja bebu izbegavam i da držim u svojim rukama, ja je odmah, ako sam je i uzela, ja je odmah predajem svojoj majci ili pak majci kažem da uzme svoje dete koje se rodilo. Ja ne želim čak ni da ga kontaminiram svojim rukama, zato što mislim da se i ta energija prenosi na dete i da je za njega najbolje. Znači što pre odmah uz majčino telo. Samo sa svojom majkom, znači ono što detetu najviše treba i jedino što mu treba, to je njegova majka. Da. Ne treba mu ni obrada pupka, ni kupanje, ni čak ni aspiracija sadržaja iz nosa. Ne treba mu ni zagrejavanje, ni merenje dužine, ni težine, ništa od toga mu nije samo bitno. majčino telo odmah. Ne. I upravo u nekim knjigama Michela Odena on govori o tome kako u stvari za dete je taj trenutak u stvari presudan za njegov budući stav prema životu, upravo tih prvih sat vremena, znači odnos prema ljubavi, prema životu, prema nauci, prema zdravlju. Prema dodiru, prema svetlosti, jeste, prema svemu. znači se stiče u prvih sat vremena po rođenju. Da. E sad vidite i vi sami koja je razlika, šta stiče dete u prvom satu porođenja kada je sa svojom majkom na grudima, a šta stiče dete koje biva odmah mereno, okupano, obučeno. Pri svetlošću onih jahnih sjelica. Vidite sada. U knjizi Frederika Leboija ima jedan odlomak koji želim da podelim sa vama, dragi moji slušalci. Evo šta kaže Frederik Leboija, kaže: sud bebe je zastrašujuće nepogrešiv. Beba zna sve. Beba osjeća sve. Beba nam gleda pravo u dušu i zna boju naših misli.
I to bez pomoći jezika. Ja mislim da ne postoji lepši poetski opis bebe kada se rađe, kada dolazi na ovaj svet, upravo od ovoga što recite mi, vi imate zaista veliku nevjerojatnu praksu i kako uopšte ljudi dolaze do vas? Da li vi imate neki svoj sajt? Da li se ima sajt www.divnababica.com. A već mislim dugo sam ja na ovim prostorima ima vas u medijima, na sreću sve više da, više. Ima me i u medijima i nekako me ljudi nalaze bilo preko joge, bilo ovako kao pozivaju me kao babicu i tako da eto prosto to se nešto prenosi od usta do usta i lako mislim nađu me. Da. I sad ću da otkrijem slušalcima glavni razlog današnjeg vašeg gostovanja, a to je moja vizija, sad je možda imati viziju, moja želja da naš zdravstveni sistem prihvati, naravno mora se prvo doneti zakon, da prihvati porođaj kod kuće ili u kući kao legitiman, kao legalan i kao normalan način porađanja u ovoj zemlji. To je prvi korak po meni. Jeste. Drugi korak je, u stvari to je međukorak, ako ne može da se neke žene porađuju kod kuće, da napravimo barem u Beogradu, kao što postoje sigurne kuće za žene koje nažalost trpe nasilje, da u Beogradu, pošto ima toliko suvišnog prostora, evo ja predlažem odmah, toliko je te oduzete imovine, sad je aktualno ovaj mafijaš Šarić, on je ostavio toliko stanova i kuće u ovom Beogradu i naravno većina tih stanova, čitam u novinama, nije ni izdata, jer se ljudi plaše. Neki od tih stanova, neki od tih kuća mogu da se pretvore u kuću za porođaje, gde bi dakle, zdravstveni sistem Srbije mogao da omogući i tu vrstu. Jeste, da, te kuće za porađanje su vrlo popularne u svetu, u Nemačkoj ih ima preko 150. I to su kuće u kojima se porođaj dešava kao kod svoje kuće, znači nije medicinski porođaj. I eto, mislim, evo i ja mogu samo da podržim, mislim, to je moj san u stvari uvek bio da se u Beogradu pojavi nekakva kuća za porađanje, čak sam jednom prilikom isto u nekom gostovanju rekla da bi trebalo na svakoj opštini u Beogradu da bude makar po jedna kuća za početak. Jer što bi, mislim, bilo samo 6 porodilišta u Beogradu u kojima se porađa 1000 žena. Što bi uopšte porođaj bio tako mnogo brojan na jednom mestu kad je to intimni događaj. Intimni događaj. Mislim, potpuno je intimni događaj i zašto se ne bi odvijao u nekim manjim prostorima koji su topliji, intimniji, sa poznatim ljudima i tako u manjem broju. Eto, podržavam ako ako neki investitori slušaju ovu emisiju. Plan je vrlo jednostavan. Ili recimo to. Dakle, znači, mi ćemo prvo krenuti kao javni medijski servis sa tom inicijativom. Sad čekat ćemo formiranje nove vlade. Biće izabran novi ministar zdravlja. I onda ćemo da uputimo zvaničan dopis Ministarstvu zdravlja, a pošto znamo da vlada ima ingerencije nad oduzetom imovinom, je li vladina ta komisija da se napravi tako taj most i da se upravo, a onda ćemo kasnije da jurimo donatore da bi se ta kuća opremila. Mada, koliko sam mogu da vidim po medijima, većina tih kuća je već opremljena. Mislim to, znate, ako govorimo kuća za porađanje, ako se žene porađuju kod svoje kuće, pa to je to. Znači kuća za porađanje treba da bude kao svaka druga kuća za stanovanje, ne treba tu nikakvi posebni uslovi. Dakle, Divna Miljković, babica, institutorka joge i učiteljica prenatalne joge, gošća današnjeg izdanja emisije Mušnim glavom. Sad ćemo čuti jednu lepu muziku, to je moj dragi ton majstor Petar Sekulić, tu je naravno i organizatorka Maja Katić, koja se zahvaljujem na lepom slikanju, a za kraj emisije ide, dakle, i još nekoliko rečenica lepih od naše gošće Divne Miljković. Mušnimo glavama! Money makes the world go round, the world go round, the world go round. Money makes us go round, upset we both are sure on being poor. Money, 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 money. Prošli smo zajedno mnogo toga, prijatelju moj. Mnogo noći i mnogo dana.
suze iz njoj. Mnoge stvari više nisu iste, vremena se menjaju. I onaj koji sada gubi, bit će onaj što dobija. I zajedno možemo sve, i možemo promeniti sve. Nema povlačenja, nema predaje. I zajedno možemo sve, i možemo promeniti sve. Nema povlačenja, nema predaje. Prošli smo zajedno mnogo toga, prijatelju moj. Mnogo noći i mnogo dana, krv, suze i znoj. Ostali smo sami na putu, iza nas su samo tragovi. Mnogi su nam okrenuli leđa, mnogi su nam stizali. Mi zajedno možemo sve, mi možemo promeniti sve. Nema povlačenja, nema predaje. Mi zajedno možemo sve, mi možemo promeniti sve. Nema povlačenja, nema predaje. Da, nema povlačenja, nema predaje. Divna Miljković, gošća današnjeg izdanja emisije Mušnim glavom. Divno, dogovorili smo se sve. Recite mi još nešto, jutro ste imali zaista neverovatan dan danas. Znači, imali ste noćas porođaj, stižu već neke poruke od bebca. Da. Pa ti si nju... Nemo. Znaš šta? Samo malo. Da, jasno. Morat će kod tebe. Sjajan je, da. Pozdravljam ih prvi dan, njegov je dan. Da. Rekli ste koliko je to beba za ovih 20 godina? Rekla sam oko 200. Oko 200. I da li se ti ljudi javljaju vama? Da, sa mnogima sam u kontaktu. I sada dete koje ste porodili 50 godina, ona već sad završava, upisala je fakultet i... Da, nevjerovatno. Da. I ona Nemica koju sam... Da, na početku mislim, da. Prva žena, ja sam bila na njena 3 porođaja. Da, nevjerovatno. Da. A recite mi, da li je to rekord? Znači, da li su neke majke koje su se prvi put porodile sa vama, one su vjerojatno i drugi put. Koliko takvih trudnica ima koje su odlučile da i drugo i treće dete... Po 3, da, pa ne znam sad, ali nekolicina, da. Ima i ovde u Beogradu žena koje su se porodile. Ima, recimo, jedna žena koja je rodila 5 dece, 2 je rodila u bolnici, a 3 još kod kuće. Ne, svaka je čast. Od toga je prvi bio carski rez. Nevjerovatno. Divna je, ja vam se zaista divim. Hvala puno na vašem učešću u današnjem izdanju emisije Mušnim glavom. Dakle, Maja Katić, organizatorka, Petar Sekulić, ton majstor. Sledi moj dragi kolega Boban Obradović, on će isto da nastaje u istom stilu, a divno mi držimo palčeve i nadamo se da ćemo uspjeti da već iduće godine... Jednu kuću za porađenje. U Beogradu otvorimo makar jednu kuću za porađenje. Da, to bi bilo divno. Svako dobro, prijetno.